Ana Jugović, Ančević, pažljivo saslušajte, čovjek mnogo zna. Kolega me je predstavio, znači ja sam Živorad Fićević, magistar saobraćaja i instruktor vožnje. Radim isto kao što vaš kolega, mislim moj kolega stvari, instruktor radi i Juro. Znači poznajem tu problematiku, pa ću pokušati da ova 3 sata malo objasnim šta je to novo u novom školom, bezbedan život u saobraćaju, da budete svi živi i zdravi. Da ne čini vama frustracije, da svi ne opterećujete sa nekim pravilima, sa zakonima, koji misle sa znacima, signalizacijom, koja vas muči kad se kreće. Eto, vi očište pomoću plakata, delujemo na emociju, kad vidimo smrt, nećemo da pijemo i tako dalje. Šok. Šok se doživi kad vidite neku strašnu situaciju. I onda ste prepadnuti, uplašeni i čekajte da imamo taj šok. Evo ga šok. Evo, ovo je jedan motociklista i vi kad vidite ovako rasparčano telo jednog motocikliste koji je od velike brzine sav sebe pokidao, onda imate šok. Kako delujemo na stavove edukacijom, sankcijama, samokontrolom, defanzivnom vožnjom. Stav, to ponašanje i njegovo možda promenimo, znači delovanje na emocije, na pozitivne stavove, znači da izgrađujemo pozitivne stavove, da ih vaspitamo za sigurno kretanje u saobraćaju, bezbedno. Da je učiti i defanzivne vožnji, znači to je bio, sada ovo opet se ponavlja šta je ovo. Nije dobro. Evo je vrlo lepo, promjena stavova, promjena ponašanja. Verujte mi, ja sam u svom životu do sada, što kaže Bera, 1000 puta promenio stavove o odnosu mom prema okruženju i kad sam promenio stavove prema okruženju, meni je mnogo bilo lepo. Kaže, kako okruženje se promenilo prema meni, kako me svi vole lepo, i ja dobar. Pogledajte ovo. Ništa se nije promenilo osim mog stava i zato se sve promenilo. Kad se promenim ja, malo budem odgovorniji, malo budem bolji, sve je u redu. A kada nisam odgovoran, ovi traže odgovornost, roditelji, vas mlade stalno kukaju na vama, aktivna bezbednost. Aktivna bezbednost na kojoj mi radimo svi, ovih 90 imamo naše statističke pokazatelje, da vidimo kako se kretala ta kriva, odnosno broj saobraćajnih od 1700 spao na 656 2010. Tu je malo skočio sada 2011. i 2012. Znači oko 800 gine u proseku godišnje. To je mnogo. Uzrokuje brzina. 58% najviše saobraćajnih nezgoda se dešava zbog povećane brzine, neprilagođene brzine, usluga puta, ograničenjima i tako dalje. Evo vidimo. Znači, oduzimanje prvenstva prolaze. I on se ljudi, on je ušao sa strane, on ima prednost. To je u Italiji. Drugi slučaj, sa 7% stradaju saobraćajnih nezgoda. Putnici koji učestvuju, znači koji se voze, 22,1%. Pešaci 24%. Veliki broj učestvuju, znači vozači, putnici, pešaci su najugroženiji i ovde imamo biciklo da se ponaša u saobraćaju, da bude i on bezbedan, ostali učesnici u saobraćaju bezbedni svojim načinom vožnje, ponašanjem, da sačuva druge i sebe. To je pravilo i to je zakon definisao. Dalje, trebate oblik vozila, znači put rezervisan za saobraćajnih motornih vozila, mnogo dugačko čitava rečenica, pa smo skratili na motoput. Lakše se pamti i lakše se uči. Znači, taj motoput ima svoju oznaku, znači znakom i tako je uređen prema tehničkim propisima. Tramvajska baštica, to je gde se kreću tramvaji, uvedena je po starom onom beogradskom nazivu te putanje kuda se kretali konji koji su vukli, znači tramvaje u starom Beogradu, to se zvala tramvajska baštica, pa uspomena na to doba, to je ovo. Malo smo promenili nešto. Novi izrazi, laki bicikl, tehnički od crvenog do plavog vozila, imam neko odstojanje. I odstojanje od ovog crvenog. Kako ja da brinem o njemu, kad smo mi svi dužni da brinemo o onome ispred? Kako? Tako što ću ga upozoriti pipanjem kočnicima, da on vidi moja stop svetla pa ću stati. Ili ću postepeno se zaustaviti. Ne smem naglo. Ili jasno? Kad se mimolazimo takođe rastojanje, evo i ovo je rastojanje. Koliko rastojanja treba da držimo?
To je snimljeno stvarno, mislim, jedna stvarna situacija. I šta kaže, ako ne, ovo sve pobili prsu 3000 kazna, ako ne izlazimo iz vozila, a nemamo na sebi sve pobili prsu, takođe, moraju da nose ovi kuguri kolica koji se kreću u koloni i evo ovaj stručnjak je stavio sve pobili prsu. Kad izađete iz vozila, saobraćajna nezgoda i neki kvar, nešto mora staviti da nosite. Zato se sve pobili prsu sa pravom prvenstva prolaza i on je zamenio, stavio je obavezno zaustavljanje, ali nije promenio horizontalnu signalizaciju. Ovo je originalni snimak sa kamerom. Šta vredi? Šta je starije? Mora se poštuje ovaj znak. Stariji je znak. Znači, uglići ovi dole, oni nam dozvoljavaju da prođemo. Ali ne smemo. Imamo obavezno zaustavljanje, znači staćemo ispred znaka. Jasno ovo? Šta ako je rekao skinuo znak? Onda pešak mora da se vozimo, kad se mi ulazimo sa pešakom, mora da imamo jedan korak koji je pešak napravio prema nama razmak. Kao nešto otvara vrata, tako i prema pešaku. Vidite, uveden je pojam razmaka između pešaka i vozila kad se mi ulici. Ovde, ako nema znaka, zabranjeno zaustavljanje parkiranja. Međutim, ovde je po novom zakonu uvedeno da ovde ne smete ni stati, ni parkirati, niti voziti unazad, iako nemate znak zabranjeno zaustavljanje parkiranja. Jasno? Znači, to je novo, šta je uvedeno. To imate vi problem ovde za vožnje na uspješnosti. Znači, presetač, ako vozio ide brzo, on ga prati, stigne ga, pretiče ga, ide ispred njega, pali displej i kaže policija, pratite nas i on ga isključi na mjestu parkinga gde može da se isključi i druga kaže jas. A ako ne prati? Ne. A gde ste uvijek? Stroboskopskim svetlom, da kaže žutim, ono nema prednost. Ono ima samo informaciju za vas, vozače, nas, učesnike, da obratimo pažnju na njih, jer su spora, jer su teška, debela, mnogo nosivosti, spora su, znači i sada, ja kažem, tako, ako ne gasi, dobiješ batine i pišem prijavu. Drugi slučaj jeste ako znakom je definisano da mora da se ugasi motor. Treći slučaj ako smo u tunelu, duže od 1 minuta, gasimo motor. I četvrti, ako 3 minuta duže radi motor, a stojimo, treba da ugasimo. Kako je da gasi kada mu ne radi? Dužni smo. Kada se jedna traka, izvinjam se, kad se jedna traka, ova, zatvara, da ova vozila, da i ovim vozačima omogućite da pređe u vašu traku ko se vi dobro krećete. I u tom slučaju, jedno G, zapamtite, morate proći. Ako vidi policajac, a to jednog ne pustite, možete vas kasnije. Sa zakonom je definisano. Ne morate dvojicu da kad vozimo sa ograničenom brzinom. Imamo sada zonu usporenog saobraćaja. U zoni usporenog saobraćaja imamo ovaj znak obaveštenja, vozimo minimalnom brzinom kretanja pešaka do 10 km/h, jer se tu kreću i pešaci, deca, vozila, svi zajedno koristimo tu vozilo u zaustavljenoj koloni, mora da ima uključeno sa 4 pokazivača pravca, kada je smanjena vidljivost, zadnje vozilo, kada vozi unazad. Brzina na pešačkom prevozu. Kad prilazimo pešačkom prevozu u opasnosti, svi znaci koji se postavljaju u toj zoni gde su radovi na putu su žute boje. Svi po žute. I znaci za preticanje, zabranjeno preticanje, i znaci ograničenja brzine, svi su žuti. Jasno? Znači, kad nađete na radove na putu, sve su žute saobraćaja, pa idemo obilaznicom, ovo je direktno regulisanje saobraćaja pomoću radnika, koji izvođača puteva, pa ima zelenu ili crvenu zastavicu i tako dalje. Idemo dalje, novi znaci su brown boje, to su znaci za turistička mesta, naselja. Dalje, ovo je znak kada digne ruku ispred sebe, a okrene dlan prema sebi, to znači, šta znači? Svi koji prilaze raskrsnici moraju da stanu. A oni koji su već u raskrsnici napušteni, oni mogu da nastave, da napušte raskrsnicu. Očekujemo sledeću naredbu, rukama ili položajem tela. Znači, ovo se okrene i ovaj položaj. Znači, to je taj. Kada digne ruku ispred vas, ispred sebe, ispred vas, ovako kao vozača, to znači za sve vas zaustavite se. Kada okrene ovako i kaže, vi stanite, da propusti ove. I ove propušti. Filip Prodanović. Ne, ovaj. Marko Živanović.